Češku smo igru dali. Nina, sad ti ja možemo nastaviti priču. Izvoli, sedi. Hvala ti, donela sam ti jedan poklon. Poklon za mene. To je jako lepo. Čekaj. Nadam se da je u kešu. Nije u kešu, ali pošto juče nisi bio na izložbi. Dobro. Ja sam ti donela poklon da vidiš jedan lep go-go book. Aha. Pogledaj. Ovo je jedna od slika. A ovaj... Pošto si propustio, eto, jednu jako lepu izložbu koju smo napravili za Bugatti, eto, mislila sam da je ovo jedan lep poklon, da možeš da uživaš. E, hvala ti, jest. Gde ste ovo slikali? Pa vidi ovako, slikali smo jedan deo kampanje na Krfu, jedan deo u Beogradu. I, znači, i donji veš i kupaće kostime. I donji i gornji veš. I donji i gornji veš. Da. Pa lepo, znači to je bio tvoj povod dolaska u Beograd? Jeste, da, postala sam zaštitno lice Bugattija firme, odnosno brenda Be Underwear. I to mi je velika čast, prvi put radim u Srbiji nešto vezano za reklame i eto, tako da ovu posetu ovde nemoj da gledaš pošto ću posle ti objasnim u čemu se radi. Aha, aha, znači ovo nije za mene, ovo je šatro. Tako da, ovo je posetu za nekog drugog, kako slučaj oko mene upalo. Za tebe, ali nije za televiziju, to što sam napisala.